1. decembar je stigao, još samo mjesec dana nas deli od nove godine. Euforija u prestonici je počela da se osjeća. Znamo iz prve ruke. Šljokice i glamurozni make-up, look, jelka, praznični ukrasi. Neizostavni su deo svega što sledi. Počinje Detoxik. Vredna Detoxik ekipa sinoć se našla na samom otvaranju novog studija lepote, čija je vlasnica šminkerka Slavica Ilić, koja je zadužena da mnoge javne ličnosti uvek izgledaju kao holivudske zvezde. Priznala nam je koliko je bilo teško ostvariti ono o čemu je dugo sanjala. Nije bilo preteško zato što nekako godine truda i ulaganja u sve ovo, posao koji volim, tako da mi ne pada naporno. Jeste trebalo vremena, ali nije bilo naporno. Kroz njene magične ruke prošla su mnoga lica. Kako sama kaže, mnogo puta je nailazila na velike izazove, ali je verovala u svoj talenat. Uvek za svaku ženu koja treba sedno s odicu imam tu neku dozu pozitivne treme, ali definitivno da sve ide spontano, tako da ne stignem da razmišljam o tome kada krene proces. Glumica Dragana Mićalović akcenat stavlja na unutrašnju lepotu, iako posao kojim se bavi zahteva da je neretko u rukama šminkera. Ja sam dobijala komentari, dobijam od ljudi da to nešto, kad ja dođem, to nešto moje unutrašnje, što smatram da je i deo vaspitanja i da je i deo načina na koji sam odrastala, za koji su zaslužni moji roditelji, ali... Da, treba čovek zbog sebe, ne zbog drugih. Opet kažem, nekom će se to dopasti, nekom se neće dopasti. Postoje ljudi kojima se ne dopada ovo kakva sam ja, u svakom smislu, i to je sasvim u redu. Ali jeste bitno zbog vas samih, gde ja lično i mislim da je moj zadatak na zemlji da se bavim sobom. Poznato je da se pevačica Milica Pavlović i naša sagovornica dugo druže, pa smo je pitali kako komentariše nedavnu promenu Miličine frizure, ali i boju kose. Ona je uvek puna iznenađenja i tako da nekako mi koji smo deo njenog života duže smo navikli da uvek možemo da očekujemo više, ali ona je prelepa žena i ona što god do sada je uradila na sebi, koju god boju kose da imala, koju god dužinu da imala, prosto je prelepa. Voditeljka i urednica emisije Exclusive Night Kristina Iglenđa otkrila je da joj je prirodna lepota važna, te svoje poverenje poklanja upravo Slavici Ilić. Tu isključivo dolazim kod Slavice, zato što je Slavica stvarno jedan vrhunski profesionalac. Sa njom samo sednete i opustite se, samo joj kažete kakva je prilika. Da li je neki događaj, da li je emisija i izađete savršeni. Ova vatrena plavuša za sam kraj razgovora dala je recept za savršen izgled. Zdrava ishrana je najbitnija, kao i trening. Znači, vi kroz zdravu ishranu ubacujete minerale, vitamine, vlakna, kroz trening izbacujete višak toksina. I ono što je najbitniji kao treći sastojak jeste pozitivna energija, pozitivan stav, pozitivne misli i osmeh. Kako zračite, tako i privlačite, zapamtite to. Pevačica Viki Miljković dekorisala je svoj dom novogodišnjim ukrasima u skladu sa nadolazećim praznicima. Nije tajna da je Viki među prvima kupila stan u elitnom naselju. Ona i njen suprug Dragan Tašković Taške kupili su čak 3 stana. Pevačica se sa porodicom odmah preselila u jedan od stanova, dok ostale planira da izdaje. Stan je posebno dizajniran od strane stručnjaka, a jedan detalj čini ga veoma luksuznim. Naime, pevačica je izrazila želju da ima džakuzi na terasi, što je i ostvarila. Poprilično je veliki, a ima 150 kvadrata. Pevačica je ranije, kao i većina estrade, živela u kući na Bežanijskoj kosi. Ono što je zanimljivo jeste da je Viki ozbiljnije počela da se bavi nekretninama, otvorivši svoju agenciju koja je poslovni partner Beograda na vodi. Naime, njena firma učestvuje u opremanju i prodaji stanova. Zajedno sa suprugom harmonikašem i sinom Andrejem, već krajem ovog meseca počela je sa novogodišnjim dekorisanjem svog porodičnog doma.